Jovana Šišić je majka petoro dece. Ane, Sofije, Nine, Mihajla i Stefana. Život joj je kao majci prirodno nametao izazove, ali ona nije odustajala od karijere i poslovnog uspeha. Jovana je profesor književnosti, bavi se marketingom i suvlasnica je estetskog salona. Njen život je svakodnevno veoma dinamičan, ali uprko svemu ona uspeva da uskladi i poslovne i porodične obaveze. Kako ja usklađujem poslovne obaveze sa petoro dece? O tome bih mogla da napišem tri toma nekih priručnika i tako, ali došla sam do zaključka, u stvari do ključne reči u majčinstvu, a to je smirenost. Smirenost iza koje naravno stoji jedna mnogo veća sila, a to je ljubav. Kao jedini recept za roditeljstvo, a probala sam sve recepte i volim da primenim sve i svašta, ne samo u roditeljstvu. Uglavnom svi kažu svaka je čast i to, ali ima ljudi koji onako gledaju ispod oka i ti si njima faktički kao priglup, glup, nepragmatičan, znaš, kao primitivan i tako, te neke primese, naravno, to nikad niko ne verbalizuje u prisustvu ljudi koji imaju više dece, ali to se negde zna da je to tako i vidi se u pogledima. Moj svaki dan počinje, bilo vikend ili ovaj, zbog petog deteta, mlađeg bliznaca Stefana koji se budi vrlo rano, počinje u 6 sati, u 6 mi zvoni sat. Kada ustajem i ove zavisnosti od toga kada princeze idu u školu, pošto se nedeljno menjaju, da li idu pre ili posle podne, od toga zavisi neki moj ritam dana. Bliznice vodim u vrtić, u poslednje vreme produžavam ovdje njima, kući ostavim sve što treba, doručak, ručak. Juče smo, dan pre toga, smo verovatno odradili domaće zadatke, pregledali šta je tu trebalo, propitali i tako dalje. Ako ne, na primjer ja ako dolazim ovde kasnije, možda ja onda ujutro s njima to obavljam, posvećujemo se jedni drugima dok one ne krenu u školu. Gledam da tako i setujem svoje obaveze u skladu sa njihovim smenama. Da li imam pomoć? Prvo ja pomoć nisam nikad ni tako posmatrala, ja sam malo drugačija, ali stvarno moja su deca i imaju i oca i majku i sad, znaš, ono koji te pitaju kao jel ti pomaže muž, znaš, kao pa nema šta mi pomaže, on je ravnopravno roditelj moje dece. Generalno to pomaganje vrši moja majka kad je to potrebno i uvek je tu, samo što je daleko i onda je to jedina naša komplikacija, ali moja majka, moj otac i od tate, mama, takođe. To što sam ju rodila njih petoro, najveći benefit za mene i moje stvari koje ne volim da radim jeste da budem animator deci, da ih previše ja sad tu čuvam, pazim u tom nekom mehaničkom smislu. Tako da oni imaju jedni druge i to je u stvari najveće blago iz cele te priče o mnogo deca u porodici. Najinteresantnija stvar jeste da mene ni jedan, znači prošla sam i on sve čuvam u mailovima, prijave za posao, odlaske, dolaženje u top topova pa se odlučuje između nas dve i tako dalje, nas dvoje, ni jedan poslodavac mene. To, znači prošla sam jedno 100-150 poslodavaca, to je sigurno. Nijedan me nije pitao koliko imam dece. Mislim da je ženi neophodno da ima, da ima neku okupacionu terapiju, da tako kažem. Može to da bude posao, može to da bude hobi, može to da bude putovanje, nešto što, ali redovno i kontinuirano praktikovano, nešto što nju čini radosnom, a posao je, ja mislim, žena koja ne kreira sebi
poslovnu klimu i atmosferu u kojoj ona jedino može da ekspandira i cveta i da je srećna, naprosto srećna sam, zato što nema veze, nije to džabu, nije ono što je moja mama zamislila, ali nekako sam srećna, došla sam do toga. Mladim mamama koje žele da imaju veliku porodicu bih preporučila da to i urade. Jeste teško, jeste naporno fizički, ali ono, razmisli šta ti ostaje sutradan i koliko si ti, na primjer, ja volim da kažem, koliko si ti miran kad odeš u penziju, uslovno rečeno, kad se penzionišeš, odeš na Kosma i napraviš sebi vikendicu, sadiš neki bosiljak, pišeš knjige, a oni imaju jedne i druge i nedeljom u jedan, to smo se već dogovorili, će uvek da dolaze kod mene nedeljom u jedan. Recite mi vas tri kako se slažete. Pa zavisi kako kad često se svađamo, često znamo baš često svađamo, i, ali ovako okej smo, mislim. Priznaj. Ne znam, svađamo se, baš se dosta svađamo. Ko je najgori kad se svađate? Ona. Nina. Mnogo je razmožena i onda to nas sve baš nervira, i, ali okej. A recite mi, ili čuvate blizance, braću? Pa da. Ko najviše voli da ih čuva? Niko, apsolutno niko ne voli da ih čuva, ali ponekad se desi da ostanem kući s njima sama, ali budu apsolutno, sve bude okej. Okay. Ne zamišljam da imam puno dece, mislim, ne bi volela, zato što ne mogu majke mi. Neko već sad mrzi da ja sa braćom tu sedim, a tek da imam puno dece i tako. Asocijacija Mama Srbije i portal Najžena dodeljuju ove vaučere u vrednosti 10.000 dinara. Izvoli. Wow, hvala. I ovo je Švarckog kozmetika. Hvala. Ja, pa, hvala.